Ekonomska škola Pirot deo je evropske porodice kroz Erasmus projekte. Uspeh u realizaciji dosadašnjih projekata čini ih pouzdanim partnerom. Ova pirotska škola učestvuje u još jednom takvom projektu. Glavna aktivnost projekta će biti mobilnost, koja će biti realizovana u Plovdivu u Bugarskoj u periodu 21. do 27. oktobra ove godine, za jedno dve nedelje. Projekat je interesantan, on je iz oblasti, ovoga puta nije iz oblasti srednjeg stručnog obrazovanja, već iz oblasti mladih. Tema projekta je znakovni jezik za inkluzivni rad mladih sa ranjivim mladim ljudima, a u pitanju je komunikacija sa gluvonemim osobama. I mi smo imali učenike i bit će korisno i za nas, osim teme koje će se tamo razrađivati na tim radionicama cele nedelje, bitna je i razmena iskustava. Tamo će biti učesnici iz 13 zemalja. Iz naše kolektiva će učestvovati stručni saradnik psiholog Slavica Nikolić, jer je tema i njena iz njene oblasti, doktor medicine Elida Milošević, naš profesor, takođe vezano za temu, i jedan od ekonomista. Tako da mi je drago da eto smo još jednim projektom smo deo Evropske unije, saradnje, razmene iskustava i tako da. Priliku za razmenu znanja i iskustava imaće još nekoliko profesora ekonomske škole idućeg meseca u Grčkoj, gde će posjetiti sajam turizma u Solunu i obići kulturno-istorijske znamenitosti ove zemlje. Dobili smo pre nekoliko dana poziv Singidunama, tako da će 3-4 profesora naše škole ići na studijsko putovanje pod nazivom Kvalitet planiranja, organizovanja i sprovođenja u svrsi ispunjavanja ciljeva i zadataka studijskih putovanja. Studijsko putovanje je u Grčkoj, namjerno i u tom terminu, a termin je 14. i 17. novembra ove godine, jer se u tom periodu održava veliki sajam turizma u Solunu, što je opet prilika za usavršavanje naših profesora iz te oblasti. Ovo putovanje predstavlja nastavak saradnje Ekonomske škole Pirot i Univerziteta Singidunum, budući da su na prošlogodišnjem takmičenju u organizaciji ovog univerziteta učenici Pirotske škole osvojili dva prva mesta i nagradno putovanje u Budimpeštu.